Ponekad vlasniku bude teško i onda kaže šta da radim, pa ajde da stavim jednoga da bude izvršni direktor. A ja ću da odem, 2 meseca na Havaje. I sad vrati se sa Havaja i kaže, dobro, šta sam ja sad? Ovaj vodi posao, šta ja sad radim? Pa ja ću budem predsjednik upravnog odbora. Narod da nema upravnog odbora, ali titula je lepa. I sada oni u odnosu su vlasnik, ima jednoga. E sad, ovaj ima svoju strukturu. Međutim, vlasniku dosadno. Šta će onda uradi? Počeće da preskače. I on ide i priča sa svojima. Oni su ovi blesavi, oni znaju ko je vlasnik. I oni su s njim radili. I na taj način, bez obzira koga najboljeg na svetu stavite na poziciju direktora, vi zapravo dolazite u situaciju da ga možete precrtati zato što nije strukturirano na način da on ima svoju odgovornost, a vlasnik pitanje šta treba da radi. I to je način, jer problem onda se desi da svi kažu pa nije radila profesionalizacija. Pa naravno, zato što strukturno nije postavljeno kako treba. Organizacija u tom trenutku, ono što mora da uradi, je da napravi podelu šta radi vlasnik, a šta ne radi vlasnik. A ne da se meša u sve. I to je zapravo osnovno pitanje kako uvesti nove ljude, spustiti odgovornost na niži nivo.